Momci, zvao sam vas zajedno, bili ste pravi stubovi odbrane, bila je teška utakmica, Crvena zvezda ima jak napad i uspeli ste da ih, da tako kažem, ne samo zaustavite, već i u svemu dominirate. Ko je stariji od vas dvojica? Darko, kapitan ekipe. Dare, čestite. Hvala, bila je veoma dobra utakmica i u početku teška za nas jer su njihovi napadači su bili veoma brzi i uspeli su nam stvoriti dosta šanse, međutim u drugom poluvremenu smo uspeli da uđemo mnogo bolje u igru, da stvorimo šanse i taj crveni karton je zaista bio i uspeli smo da damo gol i čak što je veoma dobro kad smo primili gol, uspeli smo opet da se damo treći, mislim da smo zaslužili. Rekao bih da ste previše respektovali Zvezdu u prvi polusat. Možda smo ih previše respektovali u početku, ipak je to Crvena Zvezda. Malo smo se povukli, ali srećom oni nas nisu kaznili i odigrali smo, kao što sam i rekao, odigrali smo veoma dobru utakmicu i zaslužili smo pobedu.